mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Peppa prase. Muzej. Peppa i njena porodica idu u muzej. Tata, šta je to muzej? To je mesto koje je puno starih i zanimljivih stvari. Starih od tebe? Da, starih čak i od mene. Onda su stvarno stare. Postoji soba puna stvari koje su pripadale nekadašnjim kraljevima i kraljicama. Ja hoću da vidim kraljevu i kraljičinu sobu. Postoji još jedna soba sa pravim dinosaurusom. Wow, dinosaurus. Grrr. Zdravo, mama prase. Zdravo, gospođo Zeko. Koliko karata želite? Dve za odrasle i dve za decu. Dinosaurus. Grrr. I za dinosaurusa. Peppa želi da vidi sobu u kojoj se nalaze stvari koje su nekada pripadale kraljevima i kraljicama. Dinosaurus? Ali George želi da vidi pravog dinosaurusa. Ne brini, George. Sledeći je dinosaurus. Peppa, sve ove stvari su nekada davno pripadale kraljici. Ovo je kraljičina posebna stolica. Zove se tron. Prelepa je. Ovo je kraljičina haljina. Baš je lepa. Vidi, Peppa, ovo je kraljičina zlatna kruna. Wow! Kakve lepe stvari! Mama, gde je kraljičina televizija? Tada nisu imali televiziju. Nisu imali televiziju! Ali imali su računare? Ne, nisu imali ni računare. Šta su radili po ceo dan? Mama, da sam ja kraljica, jela bih torte koliko god želim. Peppa zamišlja da je kraljica. Predivno. Želite li još nešto, kraljice Peppa? Da, još torte, molim. Naravno. Dođi. Dolazim, tata. Tata, ja sam kraljica Peppa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. O, izvinjavam se, vaše kraljevsko veličanstvo. Čime se vi bavite? Ja sam vaš otac. To mora da je veoma zanimljivo. Da, veoma je zanimljivo. A koja je ovo soba? Ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurusova? George, ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurus. Gde je dinosaurus? Negde u prostoriji. Ne vidim ga. Mora da je veoma mali. U stvari, Peppa, veoma je veliki. Wow. Ovo su kosti pravog dinosaurusa. Dinosaurus. Grr. George zamišlja da je veliki dinosaurus. Dinosaurus! O, pomoć, o, pomoć! Dinosaurusova soba je Georgeova omiljena soba. Moja omiljena soba je kraljeva i kraljičina soba. Izgleda da se tata prase već nalazi u svojoj omiljenoj sobi. Koja je to soba, mama? Soba sa tortama. Omiljena soba tata praseta je muzejski kafe. Hajde, navalite. O, da. Ovo je veoma lepa soba.